čestitam na duploj kruni. 5. uzastopna za Crvenu zvezdu i možemo reći da je ovo tačka na još jednu veoma dobru sezonu. Kakve su vam emocije sada, evo, odmah po završetku utakmice? Pa kao prvo, znate kako, ja sam jako ponosan što treniram ove momke. Mi smo to radili od početka sezone, to smo i rekli pre ove utakmice. O tome smo i više pričali nego samoj utakmici, kad smo krenuli, kakve smo probleme imali, koja nam je žrtva bila svih ovog puteva Lige šampiona, ranije kretanje i priprema. Najviše smo bili zajedno nego sa našim porodicama i našom decom i mislim da su apsolutno zasluženo, pokazali smo, a ja sam rekao i pre ovog prvenstva da mi je velika želja i znate kako, valjda kad jedete onda vam se otvara apetit, nadam se da ću sledeće godine želeti još jače da uzmemo duplu krunu. Da se osvrnemo kratko na večerašnju utakmicu, na šta ste najponosniji? Pa ja sam ponosan prvo na moje igrače, to je moja porodica, sve ove ljude ovde ko su na našim divnim navijačima koji nas prate, a znate kako, pogotovo danas smo imali Olainku koji je prvi put sa nama, a i ovom prilikom da čestitam našem generalnom direktoru rođendan, da je živ i zdrav i neka ga Bog čuva. Hvala. Hvala vam puno, čestitam još jednom.